Srbija je poslednjih dana dobila pomoć iz inostranstva za borbu protiv koronavirusa. Rusija, odnosno oružane snage Ruske federacije, dopremile su medicinsku opremu i lekove, kamione za dezinfekciju, a došli su i lekari, medicinski tehničari i stručnjaci ruske vojske za atomsko-biološko-hemijsku odbranu. Rusi su sa opremom došli u Srbiju sa ukupno 11 transportnih aviona. Organizovan je svečani doček ruske pomoći na aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici uz najviše počasti. Ruse su dočekali predsednica vlade Ana Brnabić, ministar odbrane Aleksandar Vulin, načelnik generalštaba general Milan Vasilović i ambasador Rusije u Beogradu Aleksandar Bocan Harčenko. Hvala vam što ste došli da pružite pomoć i podršku. I materijalnu i mentalnu. Partnersku pomoć i podršku. Imamo mi sve što nam treba da pobedimo. Imamo naše partnere, naše saradnike iz čitavog sveta, danas uključujući Rusku federaciju sa ogromnom pomoći. Imamo i opremu, imamo odlične lekare, odlične medicinske sestre, tehničare, saradnike, istraživače, naučnike, laboratorije. Imamo mi sve što nam treba. Fali nam i dalje disciplina. Bez gvozdene discipline mi ne možemo da pobedimo. Dogovor dva vrhovnog komadanta Vojske Republike Srbije Aleksandra Vučića i vrhovnog komadanta Oružanih snaga Ruske federacije Vladimira Putina se i na ovaj način ostvaruje. Kao što nam je Rusija pomagala u vojno-tehničkom sporazumu i učinila da naša vojska bude snažnija, sigurnija, da nam nebo bude čuvano i zaštićeno, tako danas Ruska federacija i vojska Ruske federacije, oružane snage Ruske federacije, nam pomažu da se borimo protiv strašnog virusa, protiv COVID-19, koji je evo napao i u crno zavio čitav svet. Ima i u najtežim danima, a baš takav period preživljava čitavo čovječanstvo, ima i dana kad smo srećni, ja sada kažem o svom osjećaju i osjećaju svojih prijatelji i partnera, kad smo srećni i kad imamo više nade da preživit ćemo. I sada imam takav osjećaj zbog toga da je stigla pomoć od nas iz Rusije. Pomoć je stigla на основу вчорашнього договору президента Російської Федерації Путіна і президента Сербії Олександра Вучича. Тщательного соблюдения мероприятий, которые рекомендуются по борьбе с коронавирусом. Ако не будемо строго поштовали все оне активности, кое се прописую, кое треба поштовати, тяжело добиться перелома. Тежко ćemo преломити ситуацію. Поэтому тоже обращаюсь ко всем жителям соблюдать тщательно все рекомендации. Također se obraćam svim stanovnicima, svim građanima da strogo poštuju sve ono što je propisano. Это первое и главное. То je prvo i osnovno. Prvi osnovni перелома ситуации. Da se ova situacija prelomi i reši. Мы выполним свою задачу и постараемся оставить в вашей памяти все самое доброе. Mi ćemo se potruditi da učinimo sve što je u našoj moći i da vama u uspomenu ostane sve što je najbolje. Odmah po sletanju aviona i svečanog dočeka organizovan je radni sastanak delegacije Ministarstva odbrane i Vojske Srbije i predstavnika Oružanih snaga Ruske federacije. Rusi su podeljeni u 8 medicinskih timova koji čine lekar opšte prakse, epidemiolog, anestezijolog, medicinski tehničar i prevodilac. Takođe, stručnjaci ruske ABHO službe imaju 16 kamiona za dezinfekciju puteva i brojnu opremu za dezinfekciju objekata. Posle upoznavanja sa situacijom, pripadnici ruske vojske počeli su dezinfekciju objekata i posetili više zdravstvenih ustanova širom Srbije.
Prioriteti su bili ginekološko-akušerska klinika Narodni front u Beogradu, gde je koronavirusom inficiran veći broj zdravstvenih radnika, kao i kliničko-bolnički centar Dragiša Mišović, gde su smešteni teži i srednji bolesnici od COVID-19. Pripadnici ruske vojske dezinfikovali su ulice oko ovih zdravstvenih ustanova, kao i unutrašnjost klinike Narodni front, kako ne bi postojala ni najmanja mogućnost da se ponovo širi zaraza koronavirusom.